Ja sam Milica Popović, dolazim iz Kraljeva, imam 19 godina i učenik sam Poljoprivredno-hemijske škole, smer zaštita životne sredine. Jako volim ekologiju i u slobodno vreme se bavim aktivizmom. I ovde sam okupila puno mladih ljudi povodom čišćenja grada Kraljeva. U Srbiji je pokrenuta inicijativa koja se zove Zavrni rukave, u kojoj su učestvovale razne organizacije u Srbiji. U Srbiji postoji 150 lokacija. U trenutku kada sam ja prijavila svoju lokaciju, jedina lokacija na teritoriji grada Kraljeva bila je Maglič, koji je veoma nepristupačan, pogotovo mladim ljudima koji ne voze ili nemaju svoj prevoz. I samim tim sam ja prijavila ovu lokaciju ovde kod Ibarskog keja. Promovisala sam to na društvenim mrežama, u školi i na kraju se okupilo oko 25 ljudi, većinski mladih ljudi. Moj razlog zašto sam prijavila lokaciju je zato što ja volim svoj grad, zato što je Kraljevo divan grad koji je nažalost pun smeća zbog manjka jednostavno ekološke svesti ili nekog vaspitanja vezanog za ekologiju. I videla sam tu negde svoj prostor i neku šansu da ja nešto započnem i da ja nešto uradim. I veoma sam ponosna na svoje vršnjake i veoma mi je drago što sam ovo sprovela. Erasmus Plus inicijativa je program je jedna divna stvar u kojoj sam učestvovala više puta. Učestvovala sam čak 4 puta. Bila sam u svojoj školi domaćin mojim vršnjacima iz Španije, Italije, Nemačke i Turske. Oni su dolazili kod nas. Posle toga sam učestvovala, išla sam u Civitavecchio u Italiji, tamo sam učestvovala u projektu. Evo, pre 3 nedelje sam se vratila s projekta u Hrvatskoj, Erasmus Plus projekta gde sam bila na treningu za mlade. I čim sam se vratila, tu su me dočekali Slovenci koji su takođe bili tu povodom Erasmus projekta u mojoj školi. Tako da ja sam uživala u tim projektima. To je bilo nešto što je meni donelo toliko životnog iskustva, toliko nekih novih poznanstava, toliko nekih stvarno divnih stvari. I veoma sam zahvalna što sam učestvovala u tim projektima, veoma sam zahvalna što je moja škola meni pružila tu mogućnost. I ja bih svakome preporučila da se uključi i mislim da svako tu može svašta naučiti. I pozvala bih naravno svakoga ko gleda ovo, ako ima neku šansu da dođe u Srbiju, da dođe u Kraljevo, da je dobrodošao, da smo mi kao Srbi jako dobri domaćini i da smo uvek otvoreni da ugostimo mlade iz regiona ili iz drugih država.